Luna Đogani objavila je putem društvenih mreža da je u drugom stanju, te da će se zajedno sa verenikom Markom po prvi put ostvariti kao roditelj. Majka Anabela na Instagramu joj je čestitala među prvima, pa za domaće medije otkrila i detalje trudnoće. Trudne 4 nedelje. Bez veze mi da su kod toga sada pravi cirkus. Nemojte da me shvatite pogrešno. Ono što sam objavila na Instagramu, uradila sam to da ne bih morala svima ponaosob da objašnjavam. Prerano je praviti bilo kakav cirkus i iznositi detalje, a 100 puta sam se javila na telefon od sinoć. Na Instagramu sam napisala ono što je sasvim normalno sada i u ovim okolnostima, rekla je Anabela i dodala. Presrećna sam i to je sasvim dovoljno, s obzirom na to da je zaista rani početak. Još nije ni na ultrazvuk otišla, treba malo pustiti sve. Vest je odjeknula, ona je to htjela, nije htjela da krije. Ništa se specijalno nije promijenilo, sinoć smo saznali, a danas svako ima svoje obaveze. Ne želim da preterujemo, dodala je Anabela.